Kelvin Candy kaže, čuje li se sa Koštunicom? Pitanje za vas. Čujem se... Gde i šta radi Vojislav Koštunica? Vojislav Koštunica, sam ne reču u glavi, ali neću ovaj... On je mnogo dao zemlji. I stranci i zemlji, i on je napustio da je sve 2014. Mi smo u kontaktu, nismo se videli sad kako mi je semestar bio, samo smo se čuli pre par nedelja. I zvaću ga jer glupo mi da ga zovemo da se ne vidimo, dakle otićemo neki ručak. Ne ovih dana, nego zovemo dve, tri nedelje kad završim neki tekst. Piše, mislim da malo uživa je možda gruba reč, ali znate, kad ste na vlasti, kad imate odgovornost stranke, mnogo manje čitate ono što bi volio da čitate. On voli film, recimo, on je veliki sinefil, što je uopšte nisam. Pretpostavljam da malo vreme troši na to, ide u Belanovicu, privatan život je posle nekih tragedija ličnih, mislim glupo da kažem sredio, ali eto, prosto, znate, Vojislav Koštunica je napunio ove godine 75 godina i mnogo je dao zemlji i to zamara. I nije još bio pošteđen. Znate, Srbi su čudan narod, svi će reći da Koštunicu da je pošten, što je tačno, da je bio ozbiljan, da je bio državnik. A onda mu 2008. godine daju ne znam koliko posto na ili 2012. ili na predsjedničkim izborima 2012. I sad, eto, tako da je to zamarali, dobro je, živ je, zdrav je, prati sve, prati sve, uvek je pratio, uvek je bio izuzetno dobro obavešten. I uprkos tome što su govorili da nije dobro obavešten. Pa mediji koji nisu profesionalni su mu sašili to delo i to onda kad vas jednom sašio, teško se to skida.